Priština sprema udar na Valač i Gazivode. Kako pišu beogradski mediji, krajnji cilj preuzimanje je Trepče. Šta to znači za Srbe na severu Kosova i Metohije? Da li može Kosovo da dobije priznanje od preostalih 5 zemalja Evropske unije, kako to tvrdi kosovska ministarka spoljnih poslova? I na kraju krajeva smeli Kurti da odbije nalog Amerike kada je reč o zajednici srpskih opština. U gostima ovoga jutra nam je Dušan Janjić, on je predsednik Foruma za etničke odnose. Dobro jutro i dobrodošli. Imamo i novosti i politiku danas na naslovnoj strani. Ista tema, Priština sprema udar na Valač i Gazivode, krajnji cilj za uzimanje rudarsko-metalurškog dela Trepče, čime bi Srbe odsekla od finansijske, ali i svake druge pomoći Beograda. To piše Politika danas na naslovnoj strani kao centralnu temu. Centralna tema u večernjim novostima je trafostanica Srba, meta Albanaca. Ako zauzmu Valač, neka nas odavde sve proteraju. I šta mislite da će se dešavati? Da se odbijem. Ajde. Šta je neozbiljno bilo u ovome? Pa bilo očekivano, samo su malo kasnili par dana za predsjednikom Vučićem, koji najavio tu taj napad na Valač, koji se neće dogoditi, naravno. Kogo zna geografiju i kogo zna gde se to nalazi, to je bukvalno uz administrativni ili granični prelaz ka Tutinu i Pazaru. KFOR je tamo, apsolutno, mislim, ok, to je takozvani politički bezbednostni marketing koga mi imamo previše. To se neće dogoditi zbog nekih širih pomeranja. Evo, zbog danas će biti postignuti dogovori oko Bosne i Hercegovine. Više se niko ovde neće igrati oružjem, pogotovo ne Kurti. Jeste sigurni u to što kažete? Apsolutno. A na osnovu čega to kažete? Evo, reći vam. Što znači igrati oružjem? Jer za moje pojmove igra oružjem je i kada pucate na... kao policija ili kako god se to zove na građane Srbije. Zbog tablica i stikera izvedete ogroman broj policajaca, pa onda nešto tamo radite, onda naravno vama odgovori organizovan narod koji tamo postoji, to svi znaju koji se bave Kosovom. Dakle, i on je platio cenu tome. Na lokalnim izborima izgubio. Jednostavno zato što na albanskoj strani je bilo opozicije koja je to jedva dočekala. I sad tumačila njegovu slabost, gubitak od Vučića i tako dalje. Konkretno, ima ovo veze, izjave Vjose Osmanije imaju veze sa lokalnim izborima. Za njih su lokalni izbori koji će biti 14. novembra isto ono što je bio drugi krug za Zajeva. Isto. To je ista priča. Oni loše stoje u prvom krugu, plaćaju ceh tome što drže centralnu vladu i pokušavaju na temi zajednice srpskih opština, nepopustljivosti i tako dalje, da poprave nešto. Vidjet ćemo koliko će se to isplatiti, teško je govoriti, ali mislim da je makedonski slučaj ohrabrio opoziciju na Kosovo. I da oni sada zapravo idu u jednom bloku protiv Kurtija, tako da ne isključujem tu dosta tih verbalnih izjava. I drugi razlog zašto je to je ovih dana, treba za nedlju dve, odmah posle 14. da bude i taj drugi sastanak koji je navljivao i Lajčak, kad je smirivao barikade i policije, ako je on smirivao. Pa dobro, on je bio istaknut u tome. Taj sastanak ima temu. Izvršavanje i neizvršavanje obaveza oko energetike, to je vrlo ozbiljna tema. 6. novembra, to je preko sutra, ističe taj rok u kome je Srbija trebala da formira te dve firme za distribuciju energije i sad se jednostavno to pitanje ko će to preuzeti, kako će taj mehanizam, ko će uraditi taj posao. A zašto je to važno? Pa to je važno zato što na Kosovu po međunarodnom, da kažemo, tenderu distribuciju struje vrši jedna navodno turska, možda tursko-američka kompanija već godinama. Ona je ustupila na osnovu Briselskog sporazuma i dogovora Sever EMS-u. EMS nije napravio te, ili opstrukciju radila i Priština kod registracija. Treba se naprave dve firme. Jedna firma je za distribuciju energije na severu, a to znači za naplatu. Druga firma je za upravljanje Valačom
ne samo kao trafostanicom, nego i proizvodnim kapacitetom. To je jedna mala hidroelektrana od 37 megavata. Dobro, ne između male i srednje. Dobro. E sad, taj rok ističe. Te firme nisu napravljene. Sada to mora na neki način da se razreši. Ja pretpostavljam da će to biti tema u Briselu. Kako da se to uradi. Ali ovo su pripreme. S jedne i s druge strane, pripreme oko te vrlo važne teme. Iza toga stoji, na primjer, i zahtev Prištine da se naknadi, jer ona mora turskoj kompaniji da naplati štetu. Koju ona trpi zato što ne radi distribuciju na severu. A s druge strane, Priština izvela neku svoju matematiku od 2008. do danas, da je Srbija, stanje je bilo pre tri godine, duguje 115 miliona evra. Sad je to stiglo na 130 ili nešto jače miliona evra. Znači, postoje pitanje ko će plati struju koja se tamo realno troši. Tako da je to zbog toga važno. Pa ko će da plati? Evropa? Pa ne, mislim da ćemo na kraju to mi da platimo. Mi u smislu, da kažem, poreskih obveznika Srbije i Kosova. Jer objektivno... Pa dobro, ali će se suštinski dug prebijati ako će tako biti. Pa može i tako. Samo što će morati da postoji neki arbitar koji će ustanoviti koliko se duguje. I to na kraju neko mora da plati. Se ja počeo ko Vučić u Glazgovu. Neko mora plati. Aj, dobro. Ali evo zašto kažem. Vidite, to je jedna gomila koja još nije otvorena. Penzijsko, socijalno, zdravstveno, to su milijarde. E to je onaj ceo problem koji stoji. Vi imate Evropsku uniju, imate druge koji hoće rešenje, hoće normalizaciju, ali niko ne sprema neki vidljivi paket pomoći jednoj i drugoj strani. Kako da prevladaju problem? Realni je problem ako neko na Kosovu 20-30 godina prima penziju od 50 do 150 evra ili čeka rešenje. Tako je, kad stigne rešenje... Pa kad stigne rešenje, onda kaže, pa ovaj umro, nema penzionera. Mislim, to toliko traje već da je. To su ljudi koji su radili, to su ljudi čak stariji od moje generacije i moja generacija. Da, ali u moru svih problema koji postoje i koji su realni, postoje oni krovni. A to je pitanje, rešavanje kosovskog problema u dogovorenim granicama. I ako su dogovorene granice zajednica srpskih opština, onda će neko opet reći, pa zbog tog 14. i zbog tih izbora postoji taj neki predizborni marketing kojim se oni služe u Prištini, gde kažu da je zajednica srpskih opština štetna i da se neće nikada formirati. I neko će opet reći, pa dobro, da, šalju poruku svojim biračima, a s druge strane, tu poruku koju oni šalju čujemo i mi, čuje i Evropa. I šta će Evropa sa tim da uradi? Pa ona je deo problema. Jer onda kad je rešavao problem barikada, tablica, i sam Lajčak je ušao u aranžmane koji nisu principijalni. I svi rokovi su pomereni de facto za 21. april. Jer je uzeo u obzir i dolazeće izbore, znači uvažavaju, prednost daju izborima, lokalnim, možete misliti, lokalnim. To nikad ranije nije bila ozbiljna stvar. I bila je ozbiljna, ali ne toliko, da ti pomeraš agendu međunarodnih organizacija. Što, a da bi spasio? Pa ne, on je aktualnu vlast ili šta? Da im ne bi bio omča oko vrata? Šta je tema? Kad se vi zatvorite da razgovarate s političarima, oni imaju u glavi samo svoje rejtinge i dolazeće izbore. Pa i Vučić je kalkulisao s 3. aprila. Niste mogli sve dati Kurtiju. Znači, te tablice koje mi imamo sad, stikere do 21. aprila, od 21. aprila nema stikera. A sad to kako saopštiti biračima Srbije. E sad ćete imati novu temu Vela, imat ćete zajednicu opština. Realno, zajednica opština je potpisana. Zajednica opština u bilo kojim normalnim okolnostima, ovo nisu normalne okolnosti, ni posredovanje Evropske unije, ne ponaša se skladno svojim ulozi, bi morala biti otpoštovana, izvršena. Pokazat će se sad na energetskom sektoru da su obe strane kršile sporazum. I šta onda? Onda zašto, čemu vi pregovarate i čemu taj facilitator koji nije u stanju da obezbedi primjenu? Da budem vrlo fair prema procesu. Dok je Ketri nešto bila, ona je imala Kupera, Kuper se bavio pre svega takozvani tehnički dijalogom, on se ticao primjene. I strane su bile obavezne da jednom godišnje podnose izveštaje o napretku. Došla Mogherini, to je prekinuto, Lajčak to ne vraća. Nema. Nema primene i mi dolazimo u jednu situaciju da će ti razgovori biti onako
kao se kaže, priča bez kraja i početka. Ćaskanje, ja? Pa da, ali znate šta je opasno u čekanjima? Status quo uvek rodi nove igrače, nove nervoze, nove incidente i vi stalno nalazite na rubu neke bezbednostne drame i ne možete se baviti razvojem. Ali ovu priču koju ste vi sada ispričali, tipa da pomera se sve za posle izbora i lokalnih i ovde kod nas, to je priča koju mi stvarno slušamo već 10 godina. Tako se pomjeralo zbog jednih izbora, zbog drugih izbora, zbog trećih izbora. I posle tih izbora se nisu donosila nikakva krucijalna rješenja. I to smo već naučili. Nešto nismo ni sigurni da je Lajčak taj koji će sada reći e, bit ću tvrd kad se sve ovo završi. Imaju rok do 21. aprila. Ali da li kada se kaže i da li Lajčak to čuje kada kaže kosovska ministarka spoljnih poslova i preostalih 5 zemalja Evropske unije će priznati nezavisnost Kosova, je li to nešto što je poruka za Lajčaka, za Vučića ili opet za birače? Pa pre svega za birače. Ili danas može stvarno da se kaže sve i da se uopšte ne snose nikakve posledice? Pa pretpostavljam, treba vidjeti originalnu izjavu, političari su vešti da taj istorijski prezent, znate, možda se desi juče, danas, a možda i za 20 godina. I pošto je to cilj albanskog pokreta, da budu priznati, ajde vi proverite meni šta će biti, pa mi javite 2050. sa zagađenjem. Mislim, to je taj poznati političarski trik. Naravno da Albanci veruju, argument za to im je ono što slušaju po Evropskoj uniji, samo vi se približite sa Srbijom dogovorom, pa ćemo mi da priznamo. Neki kažu, pa kada Srbija prizna, mi ćemo. A jednostavno, cela albanska politika, i to je njena glavna slabost, govorim albanska s Kosova, što se ona fokusirala na krajnji cilj. I to na vrlo usku stvar. Međunarodno javno priznanje od Beograda. A na to su ih, moram tako kažem, navukli Amerikanci 2008. Kad su ih gurnuli da proglase i da neće dobiti, nisu im rekli da nemaju obezbeđeno priznanje. Oni su letili u jednostrano proglašenje nezavisnosti, onda su Amerikanci izmislili formulu obostrano priznanje. Država koja postoji od Berlinskog kongresa treba čeka priznanje države koja nastaje. Znaju Amerikanci, to je denonses, ali to je bilo kupovina vremena. Dakle, sa šta ja mogu da kažem albanskim biračima, građanima sa Kosova, ili da su oni prestali u to da veruju. Zato ovako glasaju kako glasaju. Ali dobro, ali ajde uzmemo u obzir da se mnogo ne bavimo time, nego da se bavimo nama. I u tom svetlu neko će reći, dok se mi bavimo godinama, decenijama unazad rešavanjem kosovskog pitanja, ponovo se rasplamsava Bosna. Da li će taj neko biti u pravu? Ako imamo vest od juče, malo pre smo samo zagrebali tu temu, ali sam čekala vas, pravo da vam kažem da sa vama pričam o tome, kaže se ovako, nakon višednevne debate u Savetu bezbednosti, usaglašena je rezolucija prema kojoj visoki predstavnik Kristijan Šmit neće govoriti pred Savetom bezbednosti o situaciji u Bosni i Hercegovini, ali isto tako se produžava mandat Eufora u Bosni i Hercegovini. Dakle, u usaglašenoj rezoluciji navedeno je da Eufor ostaje u BiH, pošto je, kako se navodi, Savet bezbednosti utvrdio da situacija na području bivše Jugoslavije i dalje predstavlja pretnju međunarodnom miru i sigurnosti. Ko je bivše Jugoslavije? Otkud smo sad Jugoslavija? Zar nas nisu rascepkali na toliko zemalja? Pa sad ponovo kada je nešto loše, sad smo opet Jugoslavije. Šta se u stvari juče desilo? Ako moj kolega Vuja iz Novosti kaže, pa mislim, poraz Šmita se desio juče. Jel se vi slažete sa tim da je juče Šmit doživeo debakl? Čuo sam, ne. A vidite, zadnje 2-3 dana se dešava ono što bi rekli prava diplomatska invazija i vrlo intenzivni razgovori i direktno rusko-američki i drugih članica Saveta bezbednosti međusobno, pogotovo sa Rusijom, i to je rezultiralo kompromisom. Kompromis je ovakav. Nećemo raspravljati ovom prilikom i rizikovati se oko toga raziđemo oko legitimnosti Šmita. To neka ostane.
Kako je to rešeno? Zadovoljeno je Rusima da se on fizički ne pojavi. Neko drugi će predstaviti... To jeste blamantno, jel da? Pa, sad ću to reći. Neko drugi će predstaviti njegov izveštaj. Bog toga se on pojavio na parlamentarnoj skupštini u Bosni i Hercegovini. Šmit sam. Taj izveštaj je osnov rezolucije. Oni su prihvatili izveštaj. Taj izveštaj je vrlo kvalitetan izveštaj i zato je razbesneo, da kažem neke, možda malo i naše prijatelje Vuju, jer on govori o tačno pobrojanoj metodologiji narušavanja funkcionisanja Bosne i Hercegovine, gde nije samo Dodik. Nije tačno će Republici Srpskoj bilo ko uvesti sankcije. Hoće političarima nekim. Ali Čović je tamo. Čović je, na primjer, onaj koji je srušio taj mehanizam, kako lepo piše kod Šmita, a posle je priključio Dodik. I to traje od 2014. Dakle, Šmit je napravio neki pregled i konstatovao ovo, ne govori o bivšoj Jugoslaviji, on govori o Bosni i Hercegovini, gde ona na ivici oružanih sukoba, a ako se oni ne preseku, znači demilitarizacija policija i javnosti, da onda će moći doći do širenja sukoba u regionu. Dobro, a koga krivi kroz taj izveštaj za to? Izveštaj govori. Sad ćemo vidjeti šta je uradila Moskva da blokira taj deo Šmitove ocene, da je ponašanje Dodika koordinirano. Od strane? Pa onda ne može, u izveštaju piše Beograda i Moskve, ali to verovatno neće proći u rezoluciju. Ono što je bio ključ od interesa za Zapad, Amerikanci i Evropsku uniju, to je da se produži mandat Eufora, tako da je najnovija vez da je deo tog paketa, nije Mile Dodik ništa popustio, u njegovo ime je Moskva dogovorila, u četvrtak je savjet ministara u Sarajevu i taj savjet ministara usvaja akcioni nacionalni plan. To je plan saradnje sa NATO, ali to je i plan koji vas vodi u NATO. Dakle, mi ćemo sad dobiti Eufor sa povećanim brojem vojnika, sa promjenjenom ulogom. Ima jedan dodatak, vrlo kompleksan natela, pa nisam ja stigao da ga protumačim ceo. Ima dodatak, neće se zvati samo Eufor. I što je vrlo važno, Moskva je napravila ozbiljan popust Rusiji, Americi time i NATO. Vi znate da je obsesija Moskve da zaustavi širenje NATO. Očigledno se i Moskva slaže sa ocenom da su tamo i u regionu poremećeni odnosi da nije dobra. I zbog toga se je onako tvrdo rekao i siguran se da na severu, na Velaču, ne može biti nikakve igre. Nikakve. To je kolateralno, kako kažem, efekat dogovora oko Bosne. Svi sad smiruju i sa Crnom Gorom. Smiruju bilo kakve tenzije, videli ste kako to ide kroz političke procese. A kako se smiruju tenzije sa Crnom Gorom? Ajde i sa Crnom Gorom da zaokružimo priču o regionu. Time što se juče Krivokapić sastaje u crnogorskoj kući sa ambasadorima Kvinti i ambasadorima koliko 23 zemalja. I o čemu pričaju? I o čemu pričaju? Pa to ne znamo o čemu pričaju. Pa vidite šta. Pa o čemu pričaju? Crna Gora je dobila u jednom vrlo dramatičnom periodu od par godina, gde je prvo krenuo, to su tako zvale crnogorske vlasti, državni udar organizovan iz Beograda i Moskve. Pohapsili su neke ljude, držali su procese. Onda je došao odgovor i naroda i politike i Beograda i Moskve i došao je do promene vlasti. I napravljena je jedna koalicijona vlast sa malom većinom koju predvodi Krivokapić. Ta koalicijona vlast unutar sebe ima problem. To je ono što je fabričku grešku ili problem, Demokratski front. To je grupa stranaka koja je najviše se borila protiv Đukanovića. Najviše. A onda je došao taj pritisak Evropske unije i očigledno izmicanje Moskve i jedan put Demokratski front maltene ispalo je da ne treba bude u vladi. I napravljen vrlo, da kažem, ako može vrlo, napravljen truo kompromis. Taj truli kompromis stalno drži vladu Crne Gore u stanju improvizacije. Oni sad ne znaju da li će naprave koncentracijonu, da li će da naprave, o tome su pričali, da li će da naprave političku vladu ili će najverovatnije na proleće zajedno s nama, na izbore, bivšom Jugoslavijom koje nema, sad se zove regionom, na izbore, što je najrealnije. Ali nema više bezbednosnih tenzija. Znate zašto ih nema? Pa zato što je tokom, dok smo se mi bavili barikadama, to je bilo u oktobru kada je premijerka imala teške dane,
Umeđu vremenu je jedan deo, jedan kontingent britanskih i drugih vojnika je stigao i ne samo na Kosovo, nego i u Crnu Goru. Po drugom mehanizmu, ne treba Savet bezbednosti, on je članice NATO-a. Dakle, to se sada pacifika, jer znaju, iskustvo nama kaže, nisu sad ti sukobi takvi da će sutra da izbije rat. Nisu ovo političari iz 90-ih, koji su mnogo, tada su bili mnogo veće igre, svetske i belosvetske. I ovo su ljudi koji će na kraju, ako im se omogući prostor, napraviti kompromis. Ako ih gurate, oni će se tući. Tako da mislim, tog stanovišta je ovo jako dobra vest, taj kompromis i da završim u Sarajevo, u ovome New Yorku. Drugi je problem što je u Banja Luci, u Sarajevu, pa i u Beogradu. Imate mnogo ljudi koji misle stranci treba da im reše. Da treba smene sa Dodika. Znam, zato što smo navikli da tako funkcionišemo. Ali to nije tako. Pa očigledno nije, da. I treba da se naviknemo na novu sadašnjost. Ne mi konkretno u Srbiji, nego mislim na region. Pogotovo ako se gleda Zoran Zaev u Makedoniji, mnogo toga da se nauči. Ako imamo minut, ajde, imamo, naravno. Ne bi tako jednostrano. To je vrlo luka potes. Koga, Zaeva? Pa da, mi sve onako ležerno i površinski i tako dalje. Ajde. Prvo, ne sagledavamo, nismo imali dobre informacije, i ne sagledavamo šta je bilo na lokalnim izborima. Šta se dogodilo na lokalnim izborima? VMRO je nije imao drugu mogućnost nego da pravi antizajevljiv, ako tako mogu da promenim, da proverim posle da li je ispravno, blok. Zvuči ispravno. I da mobilišu narod protiv vlasti, centralne vlasti. I glavni argument im je bio toliko očigledan. Sve smo uradili. Pa VMRO je desničarska nacionalistička organizacija. Promenili smo imena, tako je to argument za njihove birače. A dobro, Makedoncima to nije mnogo teško. Sve smo uradili, zaboravili su da su ušli u NATO, to kao nije bitno. Dobro. Ali evo sad, sve smo uradili, ali nisu nam otvorili pregovore o... Sa Evropom, dobro. I to je ceh koji je morao se platiti. Drugi problem, zbog čega je odgovoran zajem? On jednostavno procenio da ne treba tešku artiljeriju diže na lokalni izbor. Dozvolio je koalicijonim partnerima da nastupe posebno. Ne u bloku, kao što je uradio VMRO, a verovatno Duji nije ni hteo. Pa dobro, a verovatno... I sada imamo vrlo jasnu igru. Zaev daje ostavku, time povlači mehanizam. Može da bude nova vlada, ali u kojoj je Socijaldemokratski savez Duji da se disciplinuje i vrati, da ne može da gleda samo svoje uske albanske interese i pet opština i da se reaktiviraju još neki partneri. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost, sada Zaev meša karte, su vanredni parlamentarni izbori, također u aprilu. Ali ona te izbore izlazi potpuno oslobođen od odgovornosti. I još jednu stvar, on je prebacio ono što je pitao Vučić. Ko će nam platiti u Glazgovu? On je to odradio potezom. Evo, gospodo, zamesili ste ovu priču iz Evrope, izmakli ste se, podržavali ste čak na terenu VMRO, jedan deo nemačkog i austrijskog i ovog proruskog establishmenta mađarskog Orbana. Evo vam sada, no su naši građani, mi ćemo s njima da živimo, a vi vidite kako ćete dalje da rešavate. Tako da je lopta prebačena i završavam. I te kako je kalkulisao s promenama u Berlinu, socijaldemokrate zeleni nikada nisu bili naklonjeni VMRO-u, neće ni sada. I vidjet ćete da će doći do jačanja vlasti ove vladajuće koalicije. Ne kažem Zaeva, možda lično i da se skloni, možda mu je svega pun kofer. Ko će to da urede makedonski i grčki? Pa ne, bio je par grčkih vrlo borbenih premijera koji su podneli ostok i otišli lepo žive. Pa dobro, lako je živeti lepo u Grčkoj. Ali kratko rečeno, Zaev je još uvijek premijer. Biće ovdje i razgovaraće relevantno o Otvorenom Balkanu, šta god to znači. Pa dobro, Jugoslavije. Da vam prevedemo, Jugoslavije. Ne sve da izgovorim, zbog onog manjka gore, Slovenija. Pa dobro, da. Ali dobili smo plus Albanije. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste malo pojasnili šta se dešava u regionu.